I ove godine, kao i ranijih, Lacko Džunov zasejao je kukuruz na 30 hektara. Za razliku od prethodnih godina, ove manji prinosi. I manje mi je tu nomadsko polje. Počeo sam juče da skidam kukuruz, nešto malo, čisto za početak, i prinosi su vrlo loši. Tri i po neka, bit ću zadovoljan ako bude 4 tone po hektaru, bit će dobro. Berem u zrnu vršaju u pitanju. Koliko je ranije to sada počelo u odnosu na prethodne godine? Pa ranije je počelo skoro mesec dana. Vremenski uslovi nepovoljni posebno poslednjih meseci u vreme vegetacije ove ratarske kulture umanjili su prinos. Jedine padavine značajne za zasade kukuruza bile su 28. juna, kažu stručnjaci. Ja ne pamtim za mojih 30 godina da je toliko rano urađena nekad berba u zrnu. Prinos nije veliki, neće biti prosječan prinos veći od 3 tone po hektaru. I ovde je pokazalo na nekih 9 hektara 3,2 tone kukuruz da je dao prinos. I ovde u Ogojdu prinosi će verovatno da se kreću od 3 do 5 tona po hektaru. Imamo malo i boljih kukuruza, malo loših. Na ogledu poljoprivredne stručne službe zasejani su hibridi 6 semenskih kuća. Poljoprivredna stručna služba Pirot uvek je zadnjih, da kažem, 20 godina dobro ogled. Ove godine, kako je vremenske prilike, odličan je, ogledi su odlični. Imamo dva hibrida kukuruza, Parago i Fabio, to su novi, najnoviji naši hibridi. Domaćin je odradio, kao što se vidi ovde na snimku, dobro svoj posao. U ovakvoj godini, koja je vrlo neobična i suva i za naše uslove, u ogledu smo prisutni sa 3 hibrida kukuruza, OS398, Tomasov i Rudolfov. I u gajanju ove kulture značajna je primjena svih agrotehničkih mera. Ipak agrotehnika nije otporna na sušu, ali njen uticaj donekle može da ublaži. Meteo uslovi su bili jako loši, ali zahvaljujući našem tečnom đubrivu Traiko i poverenju koje imamo već, da to kažem, 5 godina na tržištu, smo uspeli da zadržimo 15-20 dana listnu masu zeleniju, a da time sačekamo kišu gde je bila ili da biljka može da usvoji. Na danu polja kukuruza, koji tradicionalno organizuje poljoprivredna stručna služba Pirot, uz predstavnike semenskih kuća bilo je i 30 poljoprivrednika.